Tokom dana otvorenih vrata u maloj sali Skupštine grada učesnici konkursa za mikroprojekte na teritoriji Valjeva, koje finansira Švajcarska agencija za razvoj i saradnju, danas su imali priliku da se informišu o svim pitanjima vezanim za pripremu projekata. Konkurs za podršku mikroprojektima u određenim oblastima od značaja za lokalne zajednice sprovodi se u okviru projekta Podrška jačanju građanskog učešća u Srbiji u 6 pilot gradova i opština. Pre raspisivanja konkursa, građani Valjeva, Loznice, Osečine, Krupnja, Sremski Karlovac i Čoke imali su priliku da u okviru savetodavnog tela tokom šestomesečnih konsultacija izaberu temu od značaja za zajednicu u kojoj žive. Savet u Valjevu za temu od značaja izabrao je omladinu. Imali smo jedan veliki forum građana i ljudi su rekli na temu omladina šta je od značaja da se finansira. Tako da to stoji u smernicama i to jedino i može biti predmet razmatranja od strane tehničke i administrativne komisije koja bude odabravala projekt. Znači, tačno imate oblasti, bukvalno kao naziv oblasti u okviru koje možete napraviti projekat. To su podoblasti, odnosno tematske oblasti za koje se može konkurisati su zapošljavanje mladih, obrazovanje, alternativno obrazovanje, sportske aktivnosti, zatim informisanje i aktivizam mladih, sadržaj za slobodno vreme, kulturni sadržaj, bezbednost mladih. Pravo učešća na konkursu imaju kandidati koji pripadaju neprofitnim organizacijama i asocijacijama koje se nalaze na teritoriji Valjeva, mesne zajednice, kao i ustanove koje se finansiraju iz budžeta. ODS će gotovo sigurno, kao svoj glavni cilj, izabrati da realizuje jedan projekat, ukoliko to naravno donator bude smatrao da je u kriterijumima koji se tiče edukacije seoske omladine na temu HIV-SIDA i reproduktivnog zdravlja, kao i polnoprenosivih infekcija. Mi mislim da je to važno, zato što smo pre možda neke 3-4 godine realizovali nešto slično uz podršku tadašnjeg donatora sa ovog regiona RD-a i došli smo do sjajnog odgovora, ali čini mi se da je seoska omladina jako pokrivena u smislu bilo kakvih vanškolskih aktivnosti, a koje opet nisu organizovane od strane škole. A mi smo sad pokrenuli, kažem, pošto smo biciklističko društvo, nam je sve vezano i kao sportski rekvizit i prevozno sredstvo ekološko koje ne zagađuje i izuzetno dobar, znači, način da se očuva zdravlje, psihofizičko stanje uopšte ličnosti. Pokrenuli smo, znači, biciklom do zdravlja. To je jedan onako probni pamflet, znači, biciklom do škole, posla, prijatelja, prodavnice, planine, mora i sve to faktički do zdravlja. Znači, aktivnost kreće iz gradskih sad delova, znači, naši klinici pokušat ćemo da iniciramo jedan skate park, gde je bicikli, skateboardi, roleri, znači ono što su sada njihove, ovako da kažem, veštine u prvom planu. Zatim imamo taj turistički deo koji se tiče referenca naših valjanskih planina koji je idealan za ovaj biciklistički turizam, koji je sve popularniji u svetu, u Evropi, znači samo u Nemačkoj 2 miliona ljudi biciklom ide na godišnji odmor. Pokušat ćemo da napravimo inicijativu da se malo smanji ova da kažem, gužva u saobraćaju, da ljudi malo više biciklom idu i do posla i do škole i uopšte da se kreću po gradu. Krajnji rok za podnošenje prijava je 15. oktobar do 16. časova. Za realizaciju projekata u Valjevu opredeljeno je 8 miliona i 200 hiljada dinara.